Muški igraju pipni štipni. Kako ne ide? To ćemo ti, ne, da ne ide. A to ćemo ti i ja, oni da igraju nešto. Ma ja sam uvijek da pipni štipni, ljudi, rodila sam. Dođi, dođi, Mr. Joe. Izvolite. Mr. Joe, izvolite, sećate. Po reket, izvolite. To je divna kvota. Prosto je. Što ću ja da igram tu? Dođi, nemamo tri reketa. Ti ćeš da krckaš ove rakete. Ima još zadatak. Izvoli. Pimpujete i ko više, taj je pobedio. Dobro, šta dobija pobednik? Eto, ćete da šta dobija gubitnik? Poklone. Poklone. Dobro. Dobro, ćemo ovako da stavimo odmah. Možete sami da brojite, imate 2 minuta, znači kad padne, ne važi se. Jeste spremni, momci? Vreme kreće, 3, 4, sad. 2, 3, 4, 5, 6. Ajmo još. Ajmo još, ajmo. Bravo! 6, 6, 12. Idemo, idemo. Ja šesticu ne prelazim. 3, 4. Evo, smečujem. Suzo. Evo, idemo, hop. Sad će, bre, da vidite kako stoji. 1, 2, 3, 4. Izvinite. Ajde, ćemo. Ajde. Da baci. Evo. Opa! Mislim da sam razbio nešto, ali nema veze. Čekaj, Adam, nije, to samo zvuči. Nije, to je samo reflektor, ništa strašno. Evo, odlično. Sreća da vas promašim, sreća. Bravo, baci. Ovdje ništa ne vidim. Baci. Ja sam mislio da vidim nešto. Jo, moram malo ja. Daj mi, bravo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pusti ga nekad, nek padne dole, bre. Ajde, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bravo. Daj meni da probam, moram, umreću ako ne probam, izvinite, molim. Ne mogu više da vodim emisiju, mnogo mi je ovo... Idemo. Evo, sad ću. Čekaj, 1, 2, 3, 4, jao. Bog te polomi kameru, ajde. 3, 4. 1, mora lakše. Opa! Kvaran lik. E, ljudi, ajde, ako moramo dalje, u redu je. 2, 3. Još malo imamo vreme da istekne. Ćao, doviđenja. Deki, izvini, molim te, ovo je najbolja igra koju si ikad smislio. Ja odavno bolje igra. Bravo. Deki, reci, ko je pobedio. A mogu nešto samo interesantno, pošto smo se igrali badminton reketima, da vam kažem. Ne znam da li znate, ona loptica koja se koristi za badminton, da je to najbrži rekvizit u svim sportovima koje postoje. Ne znam da li ste to znali. Pogotovo ako gađaš nekog sinja. Ona u meču, da znate, ide i preko 400 na sat. Bravo. Jedino je pušteno zrno brže od toga, ali naravno pušteno zrno nije klasičan rekvizit. I tako. Nije baš ni sport. Da, tako je. Ali dobro, imamo streljaštvo kao sport i tako, pa onda je to jest. Svakako imamo poklone za naše goste. E, dobro, hvala. Izvolite za vas. Hvala lepo. Za vas.